biti sad taj event? Šta mislite, ko će pobedi, Godzilla ili Medved? I za koga navijate? Ja navijam za Godzilla. Jer ako Godzilla pobedi, pazite sad moju teoriju. Ako dinosaurus pobedi, robot će pasti na mapu, bam, razneće pola mape, a drugu polovinu će dinosaurus da razdrnda celu. Znači, celu mapu ima da razi dinosaurus, 100% ljudi. Znači, mogu da se kladim. Tako da ja navijam za dinosauruse. I onda bi neki čovek koji je preživeo, morao, brate, da vrati vreme unazad i vratit će nas u sezonu 1 ili će se vratiti možda još pre toga pa ćemo dobiti još noviju mapu. Ali bi to bilo dobro. Da dobijemo celu novu mapu, brate. Zato bi voleo da Godzilla pobedi. First team to reach the elimination goal wins. Ma mrš bre, kakav elimination goal, sine. Sad zamislite, robota ispale da odleti. Osnovno je, robot će da izađe ovde i da šeta po lavi. Lava ovako kako stane na lavu, tako će da krenem da prska mapu. Isprskat će ceo ovaj ovde, ovo nije retail rob, kako se ovo zove, mega mal. Isprskat će ceo mega mal, istopit će se skroz. Ova voda ovde će isto da se istopi, zašto je lava jača od ove vode. Ona će onda korača ovako napred, Godzilla će da ga čeka tamo u ovom, kako se zove, polar piku. Onda će medved da ide ka Godzili, zašto je vidio da je Godzilla sletila na Polar Peak i krenula da ga uništava. Polar Peak će se sruši dole na Greasy Groove, koji će da se ponovo vrati u život. Dok medved bude koračo do Godzile, srušit će nam usput Dusty Divot, zakačit će malo Salty Springs, srušit će nam most ovaj ovde, Shifty Shaft cišću da oda u tri lepe. I onda će da se pobiju. Na kraju će Godzilla da dobije fight, robot će da padne, bam, na tilted, direkt. Znači, srušit će ceo tilted, Godzilla će da raščurupe robota. I od tih metala, taj metal će da se rasprostne po celoj mapi. Ruka i leva ruka robota će pasti na ovaj ovde deo Pleasant Parka, desna ruka ovde. Noge će pasti negde drugde i razdaraznit će celu mapu. Godzilla će krenuti da šeta po mapi sa medvedovom glavom i krenut će da nabada sve ostale delove na mapi. Uzet će ovako, zveknut će Fatal Fields, bam, gotovo. Paradise Palms, isto tako. Uglavnom, uništit će sve delove na mapi. I na kraju ćemo dobiti nekako novu mapu. Neko će da ubije Godzilla, vratit će vreme unazad i dobit ćemo novu mapu. To će se dogoditi, evo ja vam potpisujem sada, gde mi je papir i olovka. Evo. Ja vam potpisujem. Evo, potpisao sam. To će se dogoditi. Idemo sad da vidimo. Hoće da budem blizu medveda, hoće da budem blizu medveda, ne bi baš da budem daleko od njega. Idemo moćni rangeri, pratite me samo. Pratite me, armijo, pratite me. Mazona nas je samo natarala ovde, ovde će biti dešavanje, zato ne se pomerila zona ovde. Znači, kod Loot Lake-a će ipak da se nađu. Jao, da, zaboravio sam. Godzilla će isto odande, kada sruši lepo ceo Polar Peak, kad padne na Greasy Grove, iskočit će odande, bam, dolete će skroz do ovde i ovde će se tući medved i ona. Medved će se puniti ovde, zašto će mu se isprazniti baterije usred fajta. To će se dogoditi. Koji je razlog da navijaš za Godzilla? Razlog je što će Godzilla, ako pobedi, razneti celu mapu param parčad i dobit ćemo novu mapu. A to je ono što bi ja voleo da vidim u Fortniteu. Novu mapu. Jer ova je smorila. Šta da radim više sa ovom? Otvori mapu, ne znam gde da sletim, svuda sam bio po 500 puta. Oh my god! Dobre! Razesi je celu! Urešti je, bre! Dobre! Udri sve! Udri to pored! A? Relansiraj robota. Projekat 575, Medo, Ludo i Brondo. Projekat lansiran. Širi krila. Sad će korača. Krenuli smo. Leva, desna, leva, desna. Udri bre, napadaj! Napadaj! To!
Inicijar napad, inicijacija novog napada, boli! Sad ću da ga usrem. Uvolj mene gađa, sad ću te pljunem. Bam, još raketa ide. Ma da mi da je dirne, sine! Godzilla broken. Ujavot. Ooooo! To! Udri robota! Još! Ću zaješem Godzilla. Bam! Woohoo! U vodu! Nije kraj, nemoguće da je kraj. Sad će iskoči. O, ko da gledam moćne rangere, brate. I šta sad ti iskao pobedio? Sad će Godzilla da izađe. Ako ovo kraj, ovo je jako jadno. Ubi me, bog te! Udi! Bam! Tako je, bre! Raznesi robota! Ode ruka, jel pala? Gde je pala ruka? Pa rekli su mi će na Pleasant Park, daj, razočaran sam. O bre, to... Raznesi sad celu mapu. Raznesi sad celu mapu i nas sa njom, sve. Evo ga, puni se, sam rekao! Rasengan! Uzo Rasengan! Rasengan! GG, sine. Raznesi Tilted. Uzmi jednu zgradu, raznesi je. Ovo je mač! Ne, seri! Nije fair, si si ja ne igraš na kvarno! Oooo, evolvuj! Zna, sam uvek dobro mora da pobedi, jebem, trtan i sve. Haha, flosa! Sada ćemo nestane goriva i da padne dole da raznese celu mapu. Molim tebi to reći, da ćeš da urediš. To je to! To je to! To je event! To je sve što se desilo! What? Nešto novo. Ohohoho! Hihi! Alo! Sin, get V-Bucks! Ma bam bre! Ajde vidimo samo kako izgleda ta mačuga
I šta je, kakva je to sad promjena na mapi? Ja sam očekivao iskreno ljudi više. Očekivao sam da će nešto se desi što će promeni mapu, ali ništa se nije desilo. Mislim, faktički jesu promenili mapu, stavili su kosti od tog monstruma pored Salty Springsa. Wow, možeš misliti, promene. Ovo je naš pumpu već, a te kad pre buras. Ovo je shield ima. Ovo je pumpu, ovo je shield. Ma GG, narod je usran u ovoj igrici, ljudi. Se ti još jednom dati po 20 damage-a, majke ti. Vrlo interesantno, e. Very, very interesting, što bi se reklo na azerbejdžanskom jeziku. I ja, ugaći. Bombica u gaće. Okej, okay, znači robot je ovo uništio i dole je otvorio nešto, brate. Šta je tamo dole, boga pite. Uvijek se nešto dešava kod ovog Loot Lake-a, to me nervira malo. Loot Lake je izgleda main mesto za eventove. Glavno mesto za eventove. E, mnogo je dobar ovaj pickaxe, sviđa mi se, ljudi. Preporučujem ga da kupite, iskreno. Ako želite da kupite neki pickaxe. Naravno, koristite moj supporta kreator kod Guksajn, jako puno znači. Joinujte se na moj Discord server, otvorio sam Discord server ponovo. Znači, nakon godinu dana ponovo imate invite link za server. Joinujte se na server, tamo možete mi šaljiti mimove za Rimmer serijal, odnosno reakcije i meme review. Molim? Ne, nije valjda. Nije valjda. Ne, ja odbijam ovo. Odbijam ovo da pristanem na ovo. Ja odbijam da pristanem na ovo. Da li sam ja to upravo video? Fuck. Da li sam upravo vidio, brate, ovaj... Daj, brate, njih 10 na meni ovde. Ne opet, ne opet. Ne opet, molim te. Ne opet. Zašto, buraz?
Jel moguće da oni to rade? Ljudi, šta vi mislite o ovome? Da li je ovo dobro po igricu ili loše? Ja mislim da je ovo jako loše. Aha. Imamo nekog letača ovde. I jao, nema shield. Ovi se timuju, šta? U, aj, overbuild još malo, još u visi. Naravno. A, jetpack ima, brat. Ha, on ima jetpack! Da će primiti damage, verovatno, ali neka. Nije mi jasno, majke mi, ništa mi nije jasno više. Čekaj, sad će svetsko prvenstvo, alo? I oni će na svetskom prvenstvu sada imati jetpack. Oni će jetpack imati na svetskom prvenstvu. Nema materijala. Nema materijala, družu. Tako je, bre, Anonymous 3-4-5 u seri nuba. U seri nuba, bre. To je bilo to, ljudi, za ovaj live stream. Idemo na Twitch. Idem na Twitch. Nastavit ćemo ovaj live stream na Twitchu. Tako da zapratite Twitch ako želite. Sad palim Twitch stream. Znači, upalio sam ovo samo na YouTube-u kako bi videli svi novi event, ali kao što rekoh, live streamove Fortnite-a ili ostalih igara ću raditi na Twitchu. Tako da prelazimo na Twitch, ukoliko želite da nastavite da gledate malo Fortnite gameplaya, zapratite Twitch, idete tamo, imate dole link u opisu ovog live streama, a i sad će vam neko od moderatora poslati u chatu. Tako da, da, to je bilo to, hvala vam puno svima koji ste gledali ovo, nadam se da ste uživali, a mi se vidimo sada na Twitchu. Ćao.